se napraviti novi video slučajno. Mora se napraviti novi video slučajno. Kad sam pauzirao, nije se to pauziralo, nego je prekinulo snimanje. Ovaj Mile treba u 3 sata. Malo pričamo već pola sata. Ovi skupljaju za crown chest. Šesto klan. Neće nikada mi quick match. Ne igram battle zašto. Ovdje kad završimo ovaj battle, završava i video, a Mile je toliko tužan. Neće skoči na mene, ovdje ga ja otiram. A ne. Da pa. Ko kaže? O, jesi ti neka? Da pošaljem Miletu poruku. Napišite u komentare da se dobro čujemo. Zašto ne znam. Možda ja odim dole. A sam da prklu pobučem. Vineri, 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 vineri. Vineri. Možda se malo slabije čujem jer sam na polju. Mora sam jer na polju. Da se vratim. I naši skinjati gdje odustali. Ja ću vas podam povisim. Na svaki slučaj bacim na primjer. Pokledujem da. Giant skeleton. Ole, ole. Pobjeda. Neće. Evo. Je li to toliko teško? Mama se ne zna boriti protiv pijetla. Jel je? Boom pit. Arena 2. Boom pit arena 2.
WTF, ovi se ne mogu. Bad. Pa njima otišao tower već. Ja bi ga došao ovaj baby Izar. Pobjeda! Pa da, to je to za ovaj video, vidimo se u sljedećem. Poz!